Ja da stanem? Jeste ti da staneš tu. Šta je bravo, Simo? Beži pre konju, jedan. Ajde, upadaj. Milicija. E, ustrao sam se, ne znaš. Izati napolje! Milicija! Beži pre! Budala neka, zjeza celu zgradu. Daj. E, Simke, hitno su mi potrebni mi 300 majmuna. Pa kako ti dan kad sam već uložio? Moram da iskuram iz posla. Gume mi reknulo i u subotu vozim trgu. Isto bi. Sačekaj samo dva dana. Duplo lovo ćeš da dobiješ. Šta je? Pa to lepo, ka? Pa nego šta? To je posao. Klinci kod mene u diskoteci mirišu ko ludi. Prvi put čuno. E, slušaj, ja te ne bi zezu za tu lovu, ali mi je prpa. Dobro, smislit ćemo nešto. Dođi sutra uveč u diskoteci.